E ovako, pogotovo ovih dana, puni smo problema i briga i muči nas i kriza i plata i vlada i pčele i zmije o kojima pričaju njih dvoje. I tako uplašeni, dok tražimo odgovore na razna pitanja, verovatno se i ne pitamo šta je život i čemu život i pitanje svih pitanja, a zašto je život lep? I nek to bude prvo pitanje, pre nego što čujete životnu priču Gordane Tokić. A zašto je život lep? Najteže na početku, jel da? Pa jeste, ali u stvari je lep. Moramo da sve što se događa, kako se ono kaže, tragedija je u trenutku, a sreća se gradi. I sreća može posle tragedije? Može i mora. Čak i kad je zdravlje u pitanju, evo o čemu se radi. Dakle, Gordana je imala 19 godina. 17. 17? Još mlađi. Da. Kada ste dobili, to je neka vrsta autoimune bolesti? Da, to je uveitis, koji može biti tako blag, a ne ovako poguban. Vama nije bio blag. I zapravo ste izgubili vid? Tako je. Razbolelo mi se desno oko, pa posle godinu i po dana, 2,5 sam izgubila levo potpuno. Znači, bilo je zdravo, nisu znali doktori o čemu se radi, od četvrtka do ponedeljka ga više nije bilo. Pasterova, bila sam u bolnici, moja, žao mi što ću morati da je pomenem, ali moja pokojna doktorka Vera Begić je bila u šoku. Ali evo, ja sam sada sa svojom doktorkom Ankom Paović, profesorkom koja je u penziji i koja vodi mene i moj život. A samim tim i bolest. Da dođemo do današnjeg dana, dakle, to je bilo tada, a onda dođemo do današnjeg dana gde ste vi sada jedna starija, zrelija žena i gledajte sad šta sve. Važi za jednu od najboljih instruktorki pilatesa. Pleše, svakodnevno obavljate sve obaveze u kući, imate ćerku koja je odličan đak u francuskoj školi i čak imate i vozačku dozvolu. Tako je. Dakle, to je danas. I koliko vidite? Samo to da... 16% na desno oko. Da. Sad, i između tog danas i tog dana, kad ste imali 17 godina, kako ste se vodili kroz život? Šta je bilo? Evo, recimo, meni je zanimljiva ta priča o pilatesu. Kako ste počeli da se bavite pilatesom? Pa ja sam primala jako velike doze urbazona i citostatika i to jako dugo traje. Ja sam sve vreme vežbala jer mi je bilo bitno da ostane moje telo. Ako ne mogu da čitam, pošto nisam bila dovoljno slepa da bi mogla da dobijem reproduktor, a nisam dovoljno videla da bi mogla da čitam. Ja sam onda nosila novine za sobom, verovala kako ću svakog dana progledati. A tog dana kada sam izgubila svoje, kad je počeo gubljenje videa levog, ja sam čitala Idiota. A kod kuće mi je ostao Čekajući Godoa. Eto, to je neki paradoks mog života i krenulo je dalje. Morala sam da se borim. 17 godina nisam videla, 17 godina sam bila potpuno zdrava i onda Nacionalna služba za zapošljavanje mi je dala računar. Dala mi je mogućnost da naučim da se koristim unreaderom, govornim programom. To je dobro da se nešto može dobiti kad nam je potrebno, da? Tako je, a Pilates je to, jednog dana je doktorka ušla kod mene i rekla, znam šta je to, tvoja vežba je Pilates. Joseph Pilates je bio čovek koji je koristio kortikosteroide. Ima jedna divna profesorka Nina koja ima školicu za Pilates, tamo ti moraš da ideš. I tu mi se dopalo, to ste rekli negde, ali baš ta rečenica, ako imaš problem koji ne možeš da rešiš, i imaš problem koji može da se rešiš, to je bila gojaznost kod vas u tom trenutku jer je pretilo da možete da se ubijete. Onda uzmi problem koji možeš rešiti i tako ste ušli u to. Tako je. Nek to bude prva lekcija za ovo jutro. I onda danas, gde držite časove? Pa, vrata mi je otvorio gospodin Miodrag Kastratović. Pozvali su me moji slepi slabovidi da dođem sa njima da plešem. A ja sam tad taman prestala da koristim svoje citostatike. Bila sam ponosna što mogu sada da odvedem Mateu u školu, da neću da trčim sa infuzije, da je uzmem. A puno hvala školi Vladislav Ribnikar, direktorki, njenom učitelju, koji su bili sve vreme uz mene. I to, dakle, i ko je još bio uz vas? Pretpostavljam da biste vi imali sad taj osmeh i to da morate imati neke dobre ljude. Imala sam moju pokojnu doktorku koja je odneo je karcinom, Veru Begić. Imala sam čitav tim iz Pasterove, pa onda tim sa VMA na čelu sa opet pokojnim doktorom Nikolom Smiljanićem, ali je ostao Branislav Đurović. Dobro, uvijek ostanu neki fini ljudi, to je važno. Da, eto i sada sam ja sa svojim Branislavom i sa svojom Ankom tu. Gospodin Kastartović je otvorio vrata, ja sam trebala da održim taj svoj čas Pilatesa, da uslepim i slabovidim i onda Nedeljka
jedna slepa žena, Nedeljka Ložajić, je rekla, ja u Gocu nije prošao projekat, pa ne može. Ja sam bila jako tužna i tako sam sedala, gospodin Kasadić pitao, a čime se vi bavite, Gordana? Ja kažem, išla sam u školu za pilates, nisam još završila, ali on kaže, ajde da vidim kako to izgleda. I ja pokažem, on kaže, evo vam sala, izvolite. I tako se počeo. Tako je. I to je vaš posao, u stvari. Od toga živite ili imate još nešto? Ne, ja živim i od Comtrade. Dobro, da, ja držim svoje časove. Pa, moj posao je i u Comtrade-u, moj posao je da držim časove i u plesnom centru, da držim časove i u Beo Gymu. Mislim da je Pilates... I rekli ste, to mi se isto dopalo, to je majčinska odgovornost. I još jedan od razloga zašto niste poklikli je bilo zato što niste želeli da kada vašu ćerku pitaju šta ti radi mama, da kaže ona je teški bolesnik. Tako je. Moja ćerka je kada je bila mala, kada su je pitali šta ti mama radi, ona rekla uvek radi u bolnici. Ja kad sam se doselila za Beograd... A što, zato što ste išli u bolnicu? Ja sam dosta bila u bolnici, stalno sam primala, išla sam iz Valjeva za Beograd na terapiju. I kad sam se vraćala, uvek sam govorila, pa morala sam u bolnicu, a ona prosto je bila mala i nije valjda razumela šta sam tamo radila. Onda su me jednom prilikom našli na ulici, na bulevaru i onda sam završila u urgentnom centru i onda je došla moja pokojna doktorka. I onda je rekla, znaš Maco, ti se moraš ipak preseliti ovde, ne možeš, a Mateja je bila već velika. Ja sam počela plačem i rekla, ja ću izgubiti dete, izgubit ću sve. Onda je rekla, nećeš. Ja sam otišla kod moje pokojne nane i rekla, šta ću sad, nano? Onda je rekla, ajde, seli se za Beograd. I eto paradoksa, doselila sam se u Beograd 1. juna, moja nana umrla 17. Ali imali ste taj moment da mislite da sve gubite? Da, imala sam brata, velikog brata, koji je bio uvek uz mene. On je bio 62. a ja sam 72. On bi 5. avgusta napunio 50, a ja ću napuniti 40. Njega više ne. Pa shvatim da mnogih ljudi koji su vam pomogli u stvari više nema, ali... Da, zamislite, to je paradoks mog života. Ali evo, vi ste tu. Ali evo, i ćerka je tu. Dakle, ajmo odmah na nju. Ona je odličan đak. Kakav odnos s njom imate? Plašite li se zato što ne možete da vidite dobro da to može da utiče i na to kakva ćete majka biti ili ste samo bolja majka zbog toga? Da, pa plašim se. Vrlo često pomislim da ne mogu da je pomognem, da sam ja njena kočnica u životu. Ona ide u nižu muzičku školu, pa kad treba da nešto ispratimo neke note, ona da mi pokaže ja to ne vidim. Onda da uradimo matematiku, ja kažem maki ja to ne vidim. Pa mislim da je ponekad mučim, ali nadam se da će me razumeti. Ja sam sigurna. Sigurna sam da hoće. Da. I šta onda kažete sebi na sve te... Šta kažete sebi kad vam je teško? Kako prođete? Evo vi ovo je sad jako čudno. Ja pričam samo, vi se smijete i plačete u isto vreme. To je život. Pa i to jeste život. Da. Pa teško je, mnogo je teško. Terapija je teška. Teško je sve prihvatiti što mi se dešava. Mnogo teških trenutaka. Vi nekad igrate, ako sam, je li to tačno? Ja sam dobro razumela, da nekad čak sa iglom u ruci držite, u nozi držite. Pa prosto nisam htjela da svojim vežbačima pokažem da je to teško. Ja primim injekcije u oko i svoju terapiju, ali sakrijem sve to što ne treba da se vidi. I održim čas, jer Pilates je moj život, u stvari. Nekako mislim da njime, naučila sam da dišem, jer kad primete injekciju u oko, ja sad moram da sedim i dišem rebarno, isto kao što dišem na Pilatesu. Da vam kažem, ja ću odmah kod vas na časove, ali me Pilates manje interesuje u ovom slučaju. Više me interesuje vaša lekcija života posle ovog razgovora. Hvala što ste došli u jutarnji program i što ste podijelili. Evo, ja sam se naježila, sad verujem da su i naši gledalci. Hvala još jednom. Imam sam još nešto da vam kažem. Ja sam upisala i Akademiju za jogu. Aha, dobro. Da, i tu sam pri kraju, tako da oči su ogledalo duše, a ja ću ipak svoju dušu negde možda jogu. Da povratite. Pa možemo na ovome da završimo. Rekli ste da kada god odete na terapiju, vi kažete, a ko zna, možda je ovo posljednja. Da, ipak mislim. Možda će se vratiti vid. Jel tu postoji šansa, jel tako? Jel može? Ili to sad, mislim... Pa kada pogledamo, znači mene je moj doktor Branislav Đurović osvestio u 32, ja sam stalno govorila ja ću završiti psihologiju, a on mi postavio ispred sebe i rekao nećeš završiti jer tvoj život ne ide gore, nego ide dole, da ukapiramo. To što Vera Begić priča,
Tad sam osvestila. On je bio čovjek koji me uvijek osvešćavao, govorio, Gordana, shvataš, ne možeš tako. A ja sam gurala kroz život. Da ide gore. Tako je. Moj otac je dobio izlikovi na mozak, hitna pomoć nije došla na vreme, ja sam se uplašila i htjela da mu pokažem da on kad se vrati nepokretan ili polupokretan, da ću ja biti ta koja će ga odvesti. I dočekala sam ga sa vozačkom dozvolom. Blago svima koji vas imaju. Hvala. Hvala što ste bili u jutarnjem programu.